bele zemlje i Zlatibora. Znači, tu smo zaustavili, kupili našu opremu, radili lepo, poređali, sedmice koje smo napravili, deljčamo polako i pripremamo se za Ljiljinu kafu. Za kafu kuma Ljiljina. To je najgore čekati. Krenuo smo i mi malo gore na torbi. Evo žičara ide polako, strugućka, evo je kuma je tu. E, vidiš što su nazidali, pogledaj sada. Vidim kuma ovde u nakazišu, Zlatibor. Evo, ovo je novi hotel. Sve je novo. Ovo, nije, ovo je staro. Ove kućice su bile. Ja obožavam ove kućice. I to je bilo jedino ovde. Evo to. Ono što kažu da su jatovi apartmani, da. Meni je to divno. Oni imaju teču. Evo ga, onaj pravi bazen. Bukvalno gledaš samo gradilište. I ne može niko da te to. Ali ne idemo nikad brzo. Tome je stvar što fino ide. Jedna ova žena se sedi tomu kolinicima, pa da. Jedna brzina i gledaš lepo sve šta se gde dešava. Ovde je lepo, ovde su i problemi. Jao, sad će biti one divne male kućice, prekrasne. Dođe, kaže on. Da. Da dođem na dva dana. Jedinstvena prilika da se svi... I ništa, wow, što... I sad govori o neko pominje groblje. Zlatičep. Zlatičep. Evo, ljudi, stigli smo do jezera. Kaže moja kuma da se približava, ona nam dođe kao interni vodič, bila je više puta i ubila je sve strahove, nema više toga, a i mi nemamo, mi smo letači, piloti i prevrtači koji smo nekad pre 30 godina osvajali ovaj vrh bez ikakih problema. Za ekipu smeli predvođeni kuma Ljiljom, tu je Dunja, Marija, Ljilja, evo sad ću da snimim Dunju, da je ove kovičim i ona mene snima, naravno, da ima moje gluposti na repertoaru kad god poželi, tu je Ljilja, kuma, da vam je duhovni vođa ovog putovanja, Marija, naše putovanje se približilo kraju, to je pola putovanja, trebali bi da se vratimo nazad ako nas posluži sreća sa vremenom, a da, evo ja ode dole, Boga mi, ovaj plato deluje stravično, aha, mi ćemo dole, da uđemo dole u ovaj procep. Evo, sad ću malo da zakrčim i Dunju, kako ulazi do kraja, evo, ovde kraj. Kraj! Opa, opa, opambe! Sad će se otvore vrata. Sad ćeš otvore. Evo ga, gledaj sve kako se vrata otvore, hop. Evo ga. Opa. Izlazite. Ajde, polako, ispadaj. Ovo nestaje, moramo da izlazi. Izlazi. Ajde. Ispadaj. Evo ga. Ispadaj. Nemoj da napraviš krug. Thank you.
polako, ali sigurno, ili krenula je nizbrdo, a znamo kako se sve nizbrdo kotrlja. Ma naravno, evo, objašnjeno iz prve ruke, iz druge ruke počinje se objašnjava. Ludilo. E, to je tandem Dunja Marija. Ne pevaju, ali zato rukama rade čuda prirode. Obrću i zavrću ih, evo desno pomeraju i namiguju usput. Naravno, gde Ljilja? Ko? Malo ovako da poletiš, ali pazi, mora da se malo poleti, bar pola metra. Hajde, pola metra, maši malo krilima. Maši krilima. Doviđenja Torniku, pozdravljamo te, bilo nam je drago što smo se videli. Pa dobro, nema veze, mi smo zgodni. Evo, pazi. Opala. Ovo je korpa gore, a mi dole. Nema bre. Evo i ovo je kadar za povratak. Znači, tamo sa leve strane vidimo branu. Nekada, pre 30 godina, na ovom jezeru je bilo zabranjeno kupanje. Sada, naravno, ima kupača do mile volje. Evo, dole vidimo. Uživaju, kupaju se ljudi, sunčaju se. Naravno, tu su kolima došli. Evo, jezero je na sve strane. Divno, predivno. Ne znaš gde je lepše da pogledaš. Evo, sad ćemo da ga okrenemo i nazad. Odlazi, sad smo mi odlazeći. Odlazimo. E, ja vidi ono tamo što je lepo s onim velikim progledom. A ona gore, šta kažete na njoj? Što čuči na vrbu. Nekako mislim da je to tako. Ne, vidi da ne. I ona sad baba pita šta hoće da radi, što kaže će crta. Priča srpski lepo. Ja, vraćamo se polako, idemo na organizovani ručak od kume, a nadamo se da ćemo stići i do Stopića pećine. Tamo nas čekaju, naravno, nove avanture. U pećini nisam bio 45 godina, vjerojatno je nešto i promenjeno. A i plaćaju se ulaznice, što je najvarnije. To će biti iznajedjenje, odnosno na pre 45 godina. E, tako je to. Bilo nam je stvarno lepo na ovom Torniku, malo smo evocirali uspomene, ja sam malo to pogledao kako izgledalo sa zemlje, a nekad sam to gledao, naravno, bez ovih silnih objekata, ovo je bila pustinja, nekad nije bilo ništa. Ali je bilo lepo, bilo je druženje ovdje dole kod pokojnog Bobana, nažalost pogodila je raketa u bombardovanju s njegov motel i on je jadni prošle godine umro, tako da nemamo nikakvu vezu niti kontakt da bi svratili ovdje dole. Od prilike ovdje dole baš upravo prolazimo pod njegovog doma gde je bio, to je sada fleka, fleka i uspomena na te gadne dane kad su nam dušmani bacile rakete ko igračke od uzgore. Smo se brže spustili. Ljiljo, pa mi stigo smo. Pa da, gotovo. Dobar si vodič bila. Ako koliko je sati? Ljiljo, lepo si nas ovo provela, svaka ti čast, mi ćemo ti biti zahvalni. I sledeće godine. Do sledećeg puta, onda će neko od nas da bude vodič. Idemo sledeći put opet. Ne, ti ćeš da budeš vodič i sledeći put. A onda će da naprave vidikovac, pa sad će da zatrese. Da. Ovako šešće, da prikopi.